U toku je još jedna radio emisija Amnezija. Prvi gosti danas su bili Maja Marinković i Stanislav Krofak. Voditelja je zanimalo u kakvom su odnosu njih dvoje. Mi smo u vezi, od 2. aprila, rekao je Stanislav. Nama je lijepo, to je najvažnije, rekla je Maja. Kako se osjećaš, Majo? Govorila si da nećeš ući u vezu ovdje i desilo se, upitao je Janjoš. Jako nam je lijepo, super se slažemo, svaki dan nam je top i sve je u najboljem redu, dodala je Maja. Ja sam držala stav da ne želim ljubavni odnos, ja sam znala da je on lijep, to sam vidjela, ali iskreno kada sam ga upoznala, vidjela sam kako je on divan. Spojila nas je izolacija, dodala je Maja. Jeste pričali samo tamo? Ona se meni sviđa, ona je moj tip devojke, dodao je Stanislav. On meni nije dao razloga da pomislim da ima emocije prema bivšoj, rekla je Maja. Ona je jedina devojka sa kojom bih ja hteo nešto i to se desilo. Meni se Maja sviđala i od prvog dana sam samo nju gledao. Ja sam gledao nju. Pratio sam situaciju. Kako li vaši komentarišu ovo, upitao je Janjoš. Ja sam sigurna da Taki ovo podržava, a verujem da ima lijepe riči za njega, jer je on divan momak. Nije tip koji bi u meni proradio moje mane, rekla je Maja. Voleo bih da bude sa mnom u Zagrebu, ali lagano, rekao je Stanislav. Meni delujete skladno i verujem da on u tebi neće buditi ono što su budili bivši momci. Stanislave, da li si sada srećan? Upitao je Janjoš. Ja nisam vjerovao da će biti tako, ali eto, desilo se, rekao je Stanislav. Taki je sada ponosan, moram da kažem i pozdravljam ga i Stanislavovu porodicu, rekla je Maja.